listam po YouTube-u i gledam koji autotuni smo radili da ste vi jako puno tražili, a to je Audi TT RS, kao što ste vidjeli u samom naslovu klipa. Tako da, odmah lupite like, subscribe, krećemo u video. Evo nas u igrici i evo ga Audi TTS ili TT RS ili ne znam ja više stvarno kako se zove. Ispred nas je u odvratnoj boji zato što je stock verzija, a mi ćemo da obuđemo tu verziju naravno zato što nam se žemo. Jelte, dakle, što mogu da kažem o autu, a to je da ja zaista mnogo volim Audi TT, pogotovo ovi novi ovako. Svaki Audi TT toliko lijepo izgleda i simpatično da je to strašno, a unutra kao što možda vidite, znači ovo je malo moderni model, ima još novi, ali on se plaća i to real cashom, a ovo je sasvim ok da bi mi uradili test, kao što vidite ovaj dashboard je zaista interesantan. Da pređemo na sam zvuk auta. Zadovoljava kriterijume iskreno. To je taj zvuk. Sličan zvuk ima Golf i ovi... Da, sličan zvuk ima Golf i ovi Audi, tako RS, trojkice i to. Ali su zapravo jako zanimljivi, ali najviše me podsjeća zvuk na Golf 7. Baš, možda koristi isti motor, to stvarno ne bi znao. Ali ne znam sada da li Golf 7 ili ono buđano malo i te neke stvari. Ali sve u svemu, ovaj auto iskreno okej ubrzava. S obzirom da je Audi, da je dosta niža klasa, nije hypercar, nije ništa, oduševio sam se, ali top speed ćemo da vidimo, za sad mi ne ostavlja neki utisak. Kako se čuje, koliko je dobar za vožnju, ljudi, ja vama ne mogu da opišem, gledaj ovo, ti skrećeš, on te sluša, ne beži nigde, ovo mi se mnogo sviđa, jedva čekam da nabuđim ovaj auto i sad sam se zaletao u krivinu, nisam video, ljudi. Stvarno nisam obratio pažnju. Također znam još jednu stvar, a to je da vi treba da lupite sad jedan like i jedan subscribe. Idemo na 12.000 jako brzo. Drift nemogući sa Audijem, znači skoro pa nemoguće, tako da ćemo odmah da pređemo na ovaj, kako se zove. Idemo odmah da vidimo top speed stock verzije, pa da nabuđimo auto. Let's go! Evo nas na autoputu, sad ćemo da vidimo koji je top speed Audi TT RS. Obavezno pišite u komentaru šta mislite, ja ću iskreno sada kažem neko moje mišljenje. Po ovome što sad vidim, top speed 260, 260 max, ali možda se prevarimo, ali iskreno mislim da nećemo jer baš je sporo, iskreno dosta sporo, ali je toliko ugodan za vožnju, ljudi, to je strašno, to je stvarno show, gle, stvarno nevjerovatan auto, nevjerovatan osjećaj u ruci. Znači, evo nas već na 250, ja sam rekao 260, tako da prešli smo 260, sad imamo do 270, što je fascinantno. 270, okej. I to uzbrdo. Ljudi, malo sam se prešao, malo sam se prevario izgleda. Tako da idemo dalje. 280. Još će sad i nizbrdo. Ljudi, ja sam se gadno prevario. Povlačim reč. Iskreno, nije mi delovo kao da bi mogo da izvuča 290. Dokle bre? 300, nema šanse. Sad ćete vidimo, ljudi, 300 sad idemo, što je nevjerovatno, ali na ravnom 300 je top speed Audi TT RS. Ljudi, pa ovo nije šega, brate, auto. A što puca ovoliko, brate, mili? Ja skrećem, braćom, idem 200 na sat. I sad ćemo, ljudi, da buđimo Audi TT RS. Dakle, šta ću da promijenim u ovom videu, a to je da ću da vam pustim da vidite kad buđimo motor. Neću da vam stavljam menjače i to, nego zašto motor? Zato što se tu čuje drugačiji zvuk auta. Krenimo, objasnit ću dok radimo. Dakle, ima neki motor, neću ni da gledam, 4x4, to je to, ok. Što se tiče izgleda, iskreno ne sviđa mi se, ne znam, ne bi ga buđio izgled. Izgled nećemo da stavimo, izgled je očajan. Idemo dalje. Gume ćemo da stavimo Sport Tire Compound i stavit ćemo malo šire gume. Dakle, raširit ćemo gume Nemaxido, povećati felne ne. I šta ćemo da uradimo je da ih raširimo, brate, da to bude sve grmilica kad se spusti. Ljudi, ovaj auto toliko moćno izgleda napred da jedva čekam da ga nabuđimo. A evo, kad smo kod motora, da vam objasnim o čemu se radi. Dakle, ova prva tri, nebitno, to uvijek idemo onako po redosledu, inače generalno ja to ne poštujem. Uđemo tu i imamo tri vrste, slušaj sad ovo. To je ovo što smo vozili sad. Zatim, imamo Sport, koji se obično, ponekad se čuje kao običan, ponekad drugačije, i Race se čuje 100 puta drugačije.
ovako mi se čuje Golf 7, to je isti motor, braćo. Ovo je brutalno. Sad je dosadan deo, idemo da bojimo auto, let's go! Ceo setup košta 70.000 i napravili smo bukvalno ogroman rast, dakle, napravili smo skoro 300 kojinskih snaga, jako nije, vi oduzimajte ako hoćete, ja neću, i smanjili smo za nekih skoro 200 kila, isto nešto malo manje, malo više, vamo tamo, sve u svemu, okej, konjaža dupla. Znači mi ćemo duplo da ga brže teturamo, ali koji će top speed da bude? I don't know. Znam samo da treba da lupite jedan like i jedan subscribe da bi krenuli dalje. Šalim se. Krećemo svakako. Let's go. Treba nam neka boja, ja iskreno zamišljam ovaj auto u nekoj nardo siva boja, neki nardo grey. Tako da ćemo da vidimo. Ovdje imamo, ovo su fabričke boje. Crna je najlepša boja za TT, ali neću jer ja ne volim crno da snimam iskreno. Imamo ovu neku crna, ali izlazi bordo. Imamo sivu, što voli, evo je neka Nardo, o, nije baš Nardo, ali i Leonardo, znači razumeš, ovo je već onako kao Nardo, recimo, i onda imamo ove neke sivke, bele, ove i ovo, ono, i stavit ćemo mu na kraju, nemam pojma, brede, da nam se sija ili ne, da se sija, brate, pa nismo toliko jadni, pošto je RS, mi ćemo da stavimo Carbonion haubu. Većini se ne sviđa, meni je to top na Audiju, ima kola koji ne stoji jednostavno, ali na Audiju stoji. Tako da ćemo zataknemo stakla i jedva čekam da vidim ovaj auto. Nije realno. I evo braćo kako izgleda naš Audi sada, izgleda bolesno. Ljudi, koliko bi ja vozio ovaj auto u realnom životu? Ako budem imao para, kupujem TTRS definitivno. Gledaj ovo. Braćo moja, ovo je premium. Ovo je luksus, brate. Ovo stvarno nije zebancija, znači felne... Sve je brutalno u novom autu, jedva čekam da ga vozim, let's go! Evo nas ljudi moji van garaže, evo na suncu kako izgleda, izgleda sasvim brutalno, a naše je vreme da vam pokažem zvuk, slušaj ovo. Šalim se malo, ovo je bolesno ljudi, ovo je brutalno kako se čuje ovo malo govance, znači nerealno. Beži bre, beži ljudi, ja se izvinjam na ovom prekidanju ove skovle glupe koja me svaki put napinje. Jebate, znači stvarno je ono seljančica vr. Slušaj kad shifteš taj zvuk. Kako ga ubaci, imaš, bukvalno imaš taj osjećaj, imaš taj znak da si ti shiftovo. Nekad voziš one predobre shifter, jako je to pametno, ali ja sad vozim auto i on ide... Neću, hoću da čujem. E sad ne znam ili ga menja na volanu. Na volanu menja. Audi ima generalno problem sa shifterima, ali ovo je zaista brutalno. Zvuči brutalno. Nerealno zvuči. I evo nas autoputu, sad ćemo da vidimo top speed ove makine. Šta ga shiftuje ka luda. A vi obavezno pišete u komentaru šta mislite koliko sada ide. Znači, na budžen auto koliko ide brzo. Mislim da ovo zasluži jedan like i subscribe na ovaj video. Znači, komentarišite dole neki automobil koji želite. Možda ako mi se svidi, ja izaberem. 350 i udari smo u bubišku i... To je to od našeg testa. Prekinu nas buba, braću. Pišete svi u komentaru, ua, bubo! Javno, sad ćemo da vozimo auto po međunarodnom putovima, tako kako ja to kažem, malo sam ga sad prelomio na gramatiki, ali sve u svemu sam tada kažem da ćemo da ga vozimo na međunarodne puteve, međunarodnim putevima, po međunarodnim putevima, govedo glupo. Auto se odlično drži, ljudi, 4x4, toliko brzo, a skreće, gle ovo, skreće ne prašta, znači, tetura ga mala, da, gledaj sad, on te stu, uopšte ne kliza. Dobro, ovdje treba malo kočnice, ali dobro je. Ne, zaista, ovo je auto, ovo je brutalno, ovo nije realno koliko je meni simpatičan ovaj TTRS. Zaista mi je fascinantno da ga nisam do sad snimio, da nisam uradio nikakav ni klip ni nešto. Mislim da ga čak ni u live streamovima smo možda vozili. Ako želite da pratite live streamove, lupite zvonce. Tako da stvarno mi nije jasno uopšte kako se to dogodilo. Malo su kočnice čudne, bog te dragi. Obavezno me zapratite na Instagram, @delgado_jaguar, let's go. Jebam nas u gradu, naravno da vidimo kakav je auto, ali pogotovo u tunelu dole. Nerealno. OMG, kako se čuje ovako? Ovo je auto, ljudi, stvarno brutalan auto. I ovo je nešto što bi se svima preporučio da probate ako imate Forza Horizon.
Ja ne mogu da verujem da se čuje ovako, naježio sam se bukvalno. Ovo nije normalno, ovo je ludo. Tako da to je bilo to što ste čuli u videoklipu, ostavite like, subscribe, share i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!